Prinčevima koji su uplovili u bračne vode sa Pepeljugom, Snežanom ili Trnovom Ružicom. Odgovor na to pitanje daje predstava I živeli su srećno, koja će u petak uveče biti premijerno izvedena u pozorištu Pinokio. I tim povodom moj gost ovog jutra je glumac Strahinja Blažić. Dobro jutro I dobrodošli. E sad, dakle, večernja scena pozorišta Pinokio se praktično I zvanično otvara sa ovom premijerom. Tako je, sa našom predstavom. To je prva, da kažemo, predstava koja nije lutkarska, koja je na večernjoj sceni pozorišta Pinokio. Kao što si sama rekla po tekstu Nine Horvat I Živeli su srećno u režiji Ferida Karajice. Jedan lep povod je zato što ja igram sa svoje tri klasna druga. Divno, sa klase Đorđe Stojkovićem, Vučićem Perovićem I Mihajlom Jovanovićem. Tako da mislim da smo napravili jednu lepu predstavu, pre svega duhovitu I kao što si sama rekla da se bavimo jednom temom koja do sada nije možda toliko bila u pozorištu. Ma nije bilo nigde te teme. Nigde, da se potpuno demistifikuje bajka. Ma šta je s tim princom od Pepeljuge koga ti igraš? Pa je, mislim, on ima potpuno probleme koje ima I svaki drugi čovek. U braku, jel? Da, kako ne, vrlo ima probleme. I onda je to jako uzbudljivo zato što mi smo pogledali bajku do trenutka venčanja I posle niko ne da šta se dešava posle. Pa onda bi trebalo da je sve idealno. Dakle, kad se svi ti problemi prevaziđu, onda ide brak u kojem je sve idealno po bajkama. Pa ovde kod nas nije baš sve idealno. Nije, ja? Da. I sve se dešava faktički na momačkoj večeri od princa Trnoružice. A mi smo kao četiri najbolja prijatelja I onda se tu izgovore razne istine I onako baš je uzbudljivo I duhovito. Znači to je onaj deo koji je preskočen u bajci, od tad se kreće. Da, to su svi ti deli koje se kao vode kao idealizacija princa pojavljuje se I to u našem životu se govori sad sve žene jure princa na belom konju. I onda kad dođe princ na belom konju, posle nekog vremena se vidi da u stvari to I baš... Pa dobro, možda I nije on taj pravi. Možda ima neki drugi koji je u stvari taj princ, nego nas je ovaj koji se u tom trenutku tu motao prevario. Ali kada se uopšte priča o ovakvim predstavama, onda su to teme koje su interesantne. Ne samo mlađima, nego I odraslima. Dakle, to je nešto što sve nas interesuje. Učili su nas, čitajte bajke, verujte u bajke. Dakle, kada odrastete, svi problemi će se rešiti sa ljubavi vašeg života. E, tako je, da. Samo što mi se sad bavimo nečim što je suprotno od toga. I pozvao bih sve, kao što si sama rekla, ne samo ljude koji su u brakovima, koji, ne znam... koji imaju problema, nego naravno I mlađu publiku, studente, srednjoškolce da dođu da vide na koji način se mi igramo sa tim temama I jako je uzbudljivo, duhovito. A koju poruku šaljete? Da li je to poruka koja sada u ovo moderno doba se uvek šalje mladima? Dakle, nije bitno uopšte brak, ne brak, nego je bitna ljubav, jer poenta Pa jeste, poenta je svaki do sad predstave u kojoj sam ja igrao I svakog projekta je ljubav. Uvijek se bavi umetnost borbom između Erosa I Tantosa. Uvijek je ljubav negde najvažnija. A sve ostalo je neka idealizacija I ono što nam se servira neka priča koja nije baš, da kažemo, uvijek takva. Da. Koliko danas interesuje me, zato što pričamo sa tvojim kolegama u programu, ne dešava se često da mladi glumci dobijaju šansu, ali se isto tako ne dešava ni često da mladi glumci dobijaju nagrade. Ti si dobio u Nišu ulogu za film Darka Bajića, dobio si ulogu za najboljeg debitanta. E sad, to je neka vrsta vetra u leđa I za tebe, a I za one koji razmišljaju koga bismo mogli za sljedeći projekat da zovemo I da angažujemo. Jel ti se promenilo nešto u karijeri? Pa nije, znaš šta, nagrade služe mojim roditeljima da zakače to I da brišu prašinu vremenom, ali ovaj posao je takav da uvijek ideš iz početka nekako. Stvarno? Pa jeste, napraviš jednu dobru ulogu I onda do sljedeće, ako je sljedeća već manje, onda se već sve dovodi u pitanje I tako. Zato je ovaj posao takav neizvestan lep, a s druge strane na medalje da je I neizvestan I nekako nezahvalan. Ali dobro, da. Mislim, meni nagrade lično nešto I ne znam, nisu mi toliko bitne. Imponuje, lepo je to veče kada se osjetiš bitno da odiš. A bit će ti lepo kada šta, dobiješ neku veliku ulogu? Da ćeš tad biti zadovoljan? Da, moguće. Pre svega mislim da mi je negde bitno da se ja na životnom planu ostvarim, pa će to sve da ide nekako, barem ja mislim, lančano.
i na posao se sve prenosi. A vidiš da se vraćamo na pepeljuku. Naravno. Dobro, vraćamo se na bajke. Hvala mnogo na gostovanje. Strahinja Blažić, petak, petak i subota tako su... Je. Premijera i prva repriza i onda za kad ima karata u stvari? Za karata ima za reprizu, jer premijera je već rasprodata, to što je otišlo, da se, mislim, te karte koje su puštene u prodaju su prodate, a mi nam dolaze prijatelji, pola sale su naši prijatelji, tako da bih sve ljude pozvao da dođu u subotu na reprizu. Dobro, to je 26. ili 7. Da, subota, uglavnom sad ova subota. 26. Tako da, upravo si, 26. Hvala mnogo na gostovanju i srećno na premijeri. Istanbul je završio svoj obrok.